Dobroveče, dragi gledalci, ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Na samom početku emisije predstavljamo vam borilačku veštinu koja polako postaje popularna u Srbiji. Reč je o metodu samoodbrane koji je razvijen na osnovu odabranih elemenata tradicionalnih dalekoistočnih borilačkih sistema, čija je efikasnost višestruko proverena i potvrđena u praktičnim uslovima. Po principu, iz prakse za praksu, Kyokushin Jutsu predstavlja kombinaciju zahvata preuzetih iz nekoliko borilačkih stilova. U narednim minutima o Kyokushin Jutsu razgovaramo sa vodećim majstorom ove borilačke veštine, Nenadom Blagojevićem. Nenad, dobroveče, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našli. Hvala što ste večeras sa nama i što predstavljamo, pa mogu slobodno da kažem, jednu novu borilačku veštinu na našim prostorima. I eto, na samom početku, sigurno sam da neko i zna o kakvoj borilačkoj veštini reč, ali hajde za one koji se prvi put susreću i prvi put čuju za ovu borilačku veštinu, da kažemo šta je to Kyokushin Jutsu. Pričat ćemo o Kyokushin Jutsu, ali sad da se nadovežem nešto, dosta ste rekli o samom uvedu o tome. Meni jedino što ja ne bi nazvao novom veštinom, jer je ona starija od mnogih koji se kod nas ovde već smatraju starije. Više bih rekao da je možda malo javno popularisana, jer mi jednostavno ne radimo komercijalno, nismo se nikad reklamirali, nismo koristili te vidove forme za popularizacije, a i sad ne radimo to zbog toga, nego eto čisto da možda više javno mnjenje upoznamo sa nečim što je u principu izvorno srpski, s jedne strane, a s druge strane priznato od najviših mogućih institucija svetskih, kao što je recimo Šaolinski manastir. Znači mi ovde javno radimo sa civilima od nekih, recimo, 25 godina. Pre toga, znači na ovim prostorima, veština se pojavljuje još 70. godina prošlog veka, i rađena je praktično u zatvorenim krugovima, prvo sa specijalnim jedinicama vojske, a kasnije i sa specijalnim jedinicama policije, s onima s kojima najpopularnije i najviše se radilo, a poznati su vjerovatno današnje nekoj populaciji koja žele da se bavi veštinom, su one ozloglašene crvene beretke, odnosno ljudi koji su se časno borili za ovu zemlju i branili je tamo gde je bilo potrebno da se otadžbina brani, a s kojima smo mi direktno radili obuku, znači u samoj veštini. Da. E sad, malo pre sam ja napomenula da to predstavlja, je li tako, jedan vid samoodbrane? Je li tako? Tako je. Pa, pazite, ona je, pošto je nastala, zato je, kažem, tek 25 poslednjih godina, u stvari, je popularizovana među civilima. Ona u prvoj varijanti nastaje kao veština koja treba da se radi u policiji i vojsci. U policiji i vojsci se ne radi ništa što je praktično napadački, nego se radi samo odbrana i primenjuje se onda kada ništa drugo više nije moguće i kad mora se primenjuje sila. Sve vojske i policije na svetu vežbaju generalno sisteme džiu-džice, džudua i tako da, koji su u principu sve samo odbrambene vještine. Ali džiu-džica je posebna zato što ona kao vid svojih udaraca ima stvari koje nisu dozvoljene u sportu. Pa onda, a naravno kad se nalazite u takvim situacijama gde nemate više drugog izlaza nego morate da primenjujete tu vrstu sile, onda nema sad baš ovo je dozvoljeno, ovo nije dozvoljeno, ne nalazimo se u ringu, jel? Da, jasno. Malo je van sportsko. Jeste. E sad, malo prije sam mi napomenula i ispravili ste me, to nije nova borilačka veština u Srbiji, ali koliko je zastupljena kod nas i ko je uopšte doneo na naše prostore? Pa, sama zastupljenost je trenutno najviše, znači u Beogradu, pošto smo i mi kao instruktori najviše tu, bila jedno vreme prilično zastupljena u Kragujevcu. Tu je više problem sa instruktorskim kadrom, jer znate, neko mora se posvetiti tome, a s obzirom da nema tog komercijalizacije, odnosno finansijskog aspekta, to je malo onako teško uz normalan život, svoje neke druge obaveze odvojiti baš, a treba ozbiljno da se odvoji vreme da bi čovjek druge učio tome. Jer naš princip je prosto takav, znači ne radimo to zbog svog nekog ličnog finansiranja. Tako da smo mi zastupljeni u Beogradu kroz praktično 3 kluba, gde je jedan isključivo majstorski, taj Kyokushin Jutsu klub Beograd, pa onda imamo Kyokushin Jutsu klub Art i Karadijan, gde se naravno dolazi učenici i vežbaju u njemu. To možda u odnosu na neke
koji su u vašoj publici poznati veštine i sportove, nije neki prevelik broj, jer tu ima negde oko trenutno 70-80 polaznika. Ali se radi ozbiljno profesionalno, o čemu ćemo i kasnije da govorimo. I drugo, što smo mi tu ograničeni brojem ljudi iz još jednog razloga. Mi ne radimo sa populacijom mlađom od 18. Dobro. S tim što imamo, da kažemo, neke momke koje smo primali sa 16-17 godina u slučaju da su njihove fizičke predispozicije, odnosno su se izgradili fizički da mogu da rade s tim, da se radi sa njima. Prvo, zbog same zahtevnosti određenih poteza, drugo, zbog, to jeste samo odbrambena veština, ali određeni udarci, kao što su udarci glavom, laktovima, kolenima, izazivaju ozbiljne povrede i prosto moram da znam da onaj kome to prenosim, mogu isto tako i da mu objasnim kada, kako i da li sme, u kojim momentima da upotrebljava tako nešto, jer sve suprotno bi moglo dovede do posljedica koje ni mi ne želimo da imamo u sebi, niti želim da prenosim nekome ko može to pogrešno da upotrebi. Tako je. Sad, da se nadovežemo samo ko je doneo, je li tako? Tako, da sam zaboravio što je najvažnije. Što je najvažnije. Možemo da kažemo da je doneo, ali u stvari je ovde i, da kažemo, patentirao. Rodonačelnik veštine je Dragan Filipović, Soke, znači 10. dan, inače i član kuće slavnih, Evropske kuće slavnih, koji je godinama baveći se veštinom i ujedno i sam kao deo specijalnih snaga, što u jednom momentu vojske, što posle i policije i državne bezbednosti, se suočavao sa raznim situacijama, vežbo i karate i džiu-džice, delom i judo, i video u realnim primenama neke manjkavosti određenih stvari, odnosno potrebu za nekim stvarima koje kao da su skrivene od ljudi, a već postoje. Tada nije bilo baš ovako razvijen mediji, što televizije, što interneta, i onda neke stvari u veštini su praktično bile skrivene. Znači, vi ste bukvalno morali da ih nađete ili da odete negde da bi to doneli. On je vežbajući sam, vežbajući ovde Kyokushinkai karate, zbog čega mi i imamo deo u nazivu Kyokushin Jitsu, u čast majstora koji je našem majstoru bio njegov učitelj, a to je Masutatsu Oyama, znači čovjek koji je napravio Kyokushinkai karate. Vežbajući to, izlazeći na takmičenja, borbe, a onda i prolazeći kroz kompletnu obuku u Shaolinskom manastiru, znači manastiru koji inače se smatra izvorom veština tog tipa istočnjačkih na svetu, uzeo elemente koji su apsolutno primenljivi. Znači, bez onih koji čine efekte, nego baš one koji su se primenjuju u realnoj situaciji na ulici. I napravi ono što je potrebno za specijalne jedinice i vojske i policije. Ja često volim da uporedim, pošto, nažalost, eto zbog toga što neki imaju mnogo bolji marketing, mislim, na svetskom nivou. I onda kod nas imate vrlo često, recimo, spominjanje Krav Maga i tako dalje, i to je prilično onako poznato. U stvari, radi se o veštini koju primenjuju specijalne jedinice izraelske vojske policije. I sad, pošto oni imaju to razvijeno, prilično su rasprostranjeni u svetu, to onda postane popularno. Naša veština je, dozvolit ću sebi da kažem, u mnogim elementima kvalitetnija od njihove, koje primenjuju na specijalne jedinice vojske policije, ali naravno mi nismo Izraelci, nemamo takav dobar marketing i ostaje kao srpska Kyokushin Jitsu veština. Ono s čime ćemo mi uvek biti ponosni za razliku od svih njih, mi smo jedina veština na svetu koju Shaolinski manastir priznaje, a koja nije njihova direktno Shaolinska kao Shaolinska, nego kao srpska. Tako je, da, lepo ste rekli, ponosni. Sad, u najavi sam vas najavila kao majstora, vodećeg majstora ove borilačke veštine. Međutim, vi ste meni rekli da ste vi, jel tako, vodeći instruktor, majstor, šihan, 5. dan. Šta god, verovatno oni koji se razume u ovu borilačku veštinu znaju šta znači, ali mi, eto, koji smo prvi put čuli, da nam objasnite. Ja
ne volim preterano o tome, nego da pričam, kažem, to sam rekao zbog onih koji se bave veštinom, pa oni sad znaju šta to znači Shihan. To su zvanja preko 5. dana majstorstva. I ja kao majstor 5. dana nosim to zvanje Shihana. Pre toga može da se majstor nosi zvanje sensei u slučaju da je instruktor i to znači praktično učitelj tim učenicima. A Shihan mu dođe kao neko ko pokazuje put tima koji uče učitelji. Ne volim time, mi imamo još naravno u samoj veštini majstora koji su tog ranga, kao što je majstor Žarko Steski, koji je i bio zajedno sa Draganom Filipovićem i moj majstor kad sam počinjao, kao što je Marko Jovanović, koji će, nadam se, ove godine postati isto tako Shihan, koji je vodeći instruktor, u smislu zato što i po godinama i po svojim karakteristikama koje može i veština koje može da pokaže u datom momentu, apsolutno zaslužuje to zvanje. I mi svi zajedno, sad zavisi u kom segmentu, prenosimo znanje na učenike koji dođu. Ja sam dugo imao tu ulogu da sam zbog vremena, zbog mogućnosti da se posvetim i možda veće želje da prenesem to, dugo bio praktično u nekim segmentima kad su pitanje učenici više eksponiran od drugih, pa eto, je to zvanje. I bavim se u krajnjem slučaju kao predsjednik saveza, više time i tako. Tako je. E sad, pokazali smo taj praktični deo, ali tako, tu vrstu treninga gde i pokazujete o kakvoj borilačkoj veštini reč, međutim tu postoji i predavanje, ali tako? Da, sastavni. Veština kao veština, znači, prvo, mi možemo slobodno da sebe zovemo stilom, jer mi za sve što radimo, znači, radimo po knjizi i po sistemu koji je vrlo utvrđen. Znači, imao sam da sam ovde doma tako je, tu je knjiga. Knjige i ona, ovo je sada recimo nije onaj osnovni, nego je sledeći nivo, pričat ćemo i o tome, o tim nivoima, ali za svaki nivo imamo vrlo jasnu knjigu koja svaka ima svaku situaciju objašnjenu, slikom, rečima i tako dalje. I sad, sama veština, znači, apsolutno što se tiče treninga, ona ima program po kome ide. Međutim, sastavni deo naše veštine su i teoretska predavanja. Dobro. Baš zbog toga što je rađena, kažem vam, što smo govorili o tome da za specijalističke jedinice vojske i policije, zbog onoga što njena primenjenost u datom momentu i završni udarci su praktično smrtonosni. Vi morate vrlo ozbiljno da pristupite tome, da objasnite kroz predavanja o kakvim povredama se radi, kakve te povrede mogu da zovu medicinski problem i pravni. Znači, radi se na predavanjima etičkom, moralnom, pravnom aspektu, a ujedno i o, da kažemo, jednom delu medicinskih objašnjenja, kakva je povreda i kako ako ste bili prinuđeni da nekog povredite, kako možda mu pružite prvu pomoć. Tako da je to apsolutno deo koji mi ne radimo, znači, svakodnevno, ne možete na svakom treningu to raditi, ali mi u toku godine imamo seminare na kojima sem vežbe, treninga, fizičke pripreme, radi se, znači, taj deo koji je teoretski, koji je vrlo bitan i na kome mi vidimo i kako u krajnjem slučaju reagujemo na to i onda odnosno na to znamo. Ta vrsta edukacije je jako važna, to ste u pravu. E sad, malo pre ste napomenuli da postoje nivoji kada je reč o ovoj borilačkoj veštini. Hoćemo da kažemo koji su to nivoji? Pa da kažemo da postoje 3 neka nivoa, da ih podelimo u 3. Sad, pazite, svaki od tih nivoa može se sad deli u neke podgrupe. Podgrupe, da. Da je taj prvi nivo, da kažemo, neka priprema do majstorstva. Zavisnosti od toga da li je kandidat bavio se pre toga nekom veštinom ili ne, njegovo napredovanje u tome će biti od toga zavisno da li će biti trajati godinu, ne, teško, da li će trajati 3-4 godine ili 7-8 godina. U principu, kad vam dođe neko ko nikada se nije bavio veštinom, to je dug proces. Veština, znači, nije nešto kao što su sportovi neki gde, ne znam, dođete, stavite džak, udara i tu, imate 3 udarca i tako dalje, radi se na fizičkoj spremi i okej, oni daju jake ljude. Ovo je nešto što mora da se stvarno ozbiljno pristupa i svaki udarac mora se izvodi vrlo precizno, vrlo jasno da bi vi mogli da učite veštinu. Taj prvi segment, za nekog koji je prvi put se sreo s time, traje 5 do 7, pa možda i 8 godina, zavisnosti od talenta čoveka.
da bi došlo do majstorskog pojasa. I to je takozvani osnovni program. U njemu pretpostavljamo da ste za protivnika imali neobučenog protivnika. Dobro. Što podrazumeva da su njegovi udarci, znači nije došao čovjek koji je majstor karatea, pa sad napao momka koji trenira 6 meseci pa ga on pobedio. To je jasno, da. apstraktno i nemoguće. Ali sigurno ćemo ga odlično spremiti za sileđiju, za čovjeka koji je agresivan. I pripremit ćemo iz obučenog čovjeka kroz taktiku borenja, gde on neće pokazati svoje umeće do momenta dok ne bude reagovao. Kad bude reagovao, onda već imaće ozbiljnu prednost. Tako da to ima i ta takozvana taktika borenja. Jasno. To je, da kažem, taj osnovni program. On je i baziran tako da se imamo jedan deo tog osnovnog programa koji se radi ubrzano kroz seminare i bio je predviđen zbog rada, znate vi neki put na terenu kad radite sa vojnicima, policajcima, nemate vremena, gdje imate mesec dana, 3 meseca, oni moraju da izađu odatle, a to, sad šta je prednost njihove, prednost su oni fizički jaki ljudi. Jasno. Pa onda nadomeštavaju manjak tehnike snagom. Ali, sad kad govorimo o civilnom sektoru, tu je znači potreban duži proces. Sljedeći nivo, kada se pređe, znači taj osnovni, postane se majstor, to su nivoji drugog, trećeg dana i pa donekle, da kažemo i četvrtog, su odbrana od neobučenog protivnika sa oružjem. Pa prvi nivo, odnosno za drugi dan, vam je obuka od čoveka koji je naoružan nožem. Pazite, od majstora s nožem teško da možda se branite, ali od onoga ko je nož ili slomljenu flašu na kafani krenuo da kreće s vama, to možete. Jer laik pokazuje oružje. Tako je, da. A profesionalac mi ne pokazuje oružje kad ga izvuče, to je već problem. Ne obrađujemo, da se razumemo, iako smo za specijalne jedinice radili, ne obrađujemo odbranu od pištolja. Dobro. Dok čovjek ima pištolj, on je gospodin, kad spusti pištolj, posle toga možemo da razgovaramo. Jer tu je dovoljno delić sekunde i ono filmski, to baš ako... Jer, pazite, odbrana od pištolja postoji ako on nije odlučio da puca, onda to i nije odbrana od pištolja, nego odbrana od nekog komada metala koji on drži u ruci. Koji je rešio da puca, suviše je mali moment da vi možete reagovati. Od odbrana oružja imamo odbranu od kratke motke i od duge motke. To su najčešće stvari koje se nalaze na, tako, negde odlomi nogu od stolice, ima motka neka, metla, nešto, grana, drvo. Tako da, i to su vrlo često zade situacije i takve situacije se obrađuju i od njih se vrši, kako se zove, obuka odbrane. I to su taj, da kažemo, drugi nivo gde vi vršite odbranu od toga i od obučenog protivnika koji sad, recimo, moguće da je majstor karatea ili bokser ili nešto. Naravno, to nikom ne garantuje 100% kad je pitanje obučen protivnik uspeh. Zato što iz druge strane se nalazi majstor i on je tome isto posvetio veliko vreme. Znači, niko tu ne treba da sad misli da je najbolji ovaj ili najbolji onaj. Tu su već sad stvar, ali ste ozbiljno pripremljeni za to. To je taj drugi nivo. I treći nivo veštine je, to je praktično ujedno i nešto što je poslednje polaganje, kao polaganje koje se vrši barem kod nas u veštini, gde imate tačno programski, je oružje. Dobro. Sada vi imate oružje i obučavate se da radite s tim oružjem. Mi kao veština, ono što smo uspeli da usavršimo i da skinemo što se tiče oružja, su nož, duga motka i šuriken. Odnosno, to je šta? To je ono što gledate često u filmovima, onim ninđama koji bacaju one neke zvezdice i tako dalje. Aha, dobro. To su, kako se zove, to je viši nivo majstorstva. On se uči u posljednjim fazama iz još jednog razloga, što majstor tada već verovatno ima određeni broj godina, pa mu je neki put potrebno oružje da se odbrani od ovih silnih, snažnih ljudi koji je napade. Tako da to je taj, da kažemo, treći nivo. Nakon toga se svi ostali dani su, da kažemo, počasni dani. 6., 7., 8., 9., 10. dana i dobijaju se na, da kažemo, unapređenje veštine, instruktažu drugima, pisanje određenih stvari o veštini, na bilo koji način, znači u tom vidu. Znači, jer se već pretpostavlja da je čovek majstor, jer svaki ovaj dan vam zahteva na još 3 godine da provedete u prethodnom danu.
Znači vi sad kad saberete to izađe da čovjek već ima dosta, bar 50 godina. Tako da onda negdje između 45 i 50 godina. Pod uslovom da je sve na vreme, a ako nije onda još i više. I to već sad nisu, on sad treba da po sali izvodi neke stvari koje su već sad fizički malo teže. Tako je, malo teže, da. To su ta 3 nivoa kao što smo rekli i sigurno sam da smo gledaoce i zainteresovali i da su čuli nešto novo o ovoj borilačkoj veštini koja sigurno, jel tako, kreće da uzima mesto koje pripada kod nas. Kako mogu zainteresovani da vas kontaktiraju? Postoji neki sajt? Kako mogu da se informišu o ovoj borilačkoj veštini? Pa ja ću pokušati, daću vam sad taj kontakt i su veži usmeno, sad ne znam kako to neko može da otkuca posle, znači bilo bi otprilike www.kyokushinjitsu-savez-srbije.rs ili .com, tako dalje. To je što se tiče samog sajta, gde mogu video o vodećim majstorima, nešto o veštini, nešto ima slika, nešto snimaka i tako i dalje na YouTube-u. Mi ono gde možemo s početnicima da vežbamo i gde bi sad trebali u principu da se jave, ako i postoje zainteresovani, jeste Sportski centar Vračar, to je Sjenička 1 na Zvezdari, praktično Vračaru. Zvezdari, kao sportski centar, nalazi se tu još jedan sportski centar Radnički blizu, ali ovo je baš u sklopu samog, pošto mešaju ta dva sportska centra, ovo je baš sportski centar Vračar. Vračar, dobro. Tu ima sale sa tatamije, mi smo u njima, svakog ponedeljka, sredi i petka što se tiče, kažem ti, početne varijante. I treninzi počinju u 7 uveče, traju sat i po, završavaju se u 8:30. Tako da je to nešto, naravno, onaj ko želi da gleda, to je to vreme, ko želi da proba, mora dođe barem 15 minuta da se presvuče. Naravno, koliko god nešto izgledalo zastrašujuće kad se gleda ili ne, to je prilagođeno i apsolutno u odnosu na samog kandidata. Mi imamo vrlo jasan program kako ulazi, tako da praktično svakog možemo. Znači, neko će ući brže nego kasnije, ali to uopšte ne znači kasnije u samom napredovanju, znači onaj koji je u početku bio spori, neće brže napredovati. To je posle već neka individualna stvar, ali sigurno može svakog da se obuči. To je jedno. Drugo, mogu da vam mi nemamo neki telefon sad kao saveza koji, gde može, ne znam, da se javljate, šaljete mailove i tako, može preko samog sajta, ali može i na moj telefon koji je... Eto, i vidjet će, tako, gledalci u uglu ekrana i naravno sajt koji ste napomenuli Saveza i prosto mogu da se informišu i naravno da vam se jave, a mi naravno eto možemo da kažemo da ćemo se družiti i u narednim emisijama, da ćemo pričati o ovoj borilačkoj veštini jer ima puno toga da se kaže, nemamo dovoljno vremena da ispričamo sve. Hvala Nenade puno što ste večeras bili sa nama i eto vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala vama što ste nam dozvolili da postanemo možda popularniji, da ovo što ste vi rekli krenemo da i u Srbiji se pričaju. Mislim da zaslužujemo zato što imamo specifiku, sve ostale veštine koje se ovde nalaze, kažem, uglavnom nisu srpske veštine. Ovo je ozbiljna veština i radi se o srpskoj veštini, što bi mi trebali sami da guramo zbog nekih drugih stvari i da popularizujemo kao i drugi. Upravo to. Barem tako ja vidim. Jeste, da. Hvala još jednom. Hvala. To bi bilo sve za večeras, dragi gledalci. Hvala vam što ste uzbili uz Art magazin, a mi se vidimo sledeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijetno!